Naši posetioci će imati priliku da uživaju u lepom programu ljubavnom, a i raznim drugim aktivacijama koje smo pripremili za naše sugrađane. Tokom 30 festivalskih dana biće sjajan muzički program, imat ćemo vikendom nastupe bendova, organizovali smo dosta aktivacija ne na samoj lokaciji nego i širom grada, tako da ćemo imati bogat program i u raznim kulturnim ustanovama, evo, na primjer, razne promocije knjige sa ljubavnom tematikom, koncerte u Muzeju Vojvodine, u raznim drugim galerijama i tako, posebno aktivacije za decu i mislim da za svakog po nešto. Ovo je jedan od omiljenih festivala, zato što nekako ima neku posebnu energiju, mislim da to osete i naši sugrađani, posebno ovi zaljubljeni parovi, za njih imamo posebne neke atraktivne aktivacije, kvizove sa nagradnim igrama, kissing point gde se fotografišu, isto osvajaju neke vredne nagrade, tako da mislim da lepa je poruka svakako.